Dobar dan. Dobar dan. Moje ime je Leonid Vrbić. Meni je vaš kolega Zeleni sa političkog tačno pre 2 meseca dozvolio da mu se javim za mesec dana. Pa vidite, molim vas... Čekajte, probat ću da spojim. Razumem, sačekat ću. Nažalost, on se ne javlja. Razumem. Više od 8 meseci molim Rusku ambasadu za pomoć. Hvala što ste pokušali da ga dobijete. Nazvat ću sutra u isto vreme. Doviđenja. Dobro. Doviđenja, svako dobro.